Pre svega u ovom slučaju ta priča je malo kompleksnija, zato što sam ja dete roditelja čiji su roditelji živjeli u inostranstvu, konkretno u Austriji. Konkretno očevi roditelji, pokojna baka i deda koji, hvala Bogu, živ. Oni su živjeli u Salzburgu. Deda kratko nešto, baba je bila 25 godina u St. Gilgen, pored Salzburga. A mamini roditelji, koji su žive oboje, danas su svi nastanjeni u Bosni i Hercegovini, oni su 37 godina proveli u Beču, u 16. i 15. becirku, praktično, čitav svoj život. I oni, znate, kad raste u takvom okruženju i kad vam je pola familije u Austriji, u Nemačkoj, onda nekako krenete neka želja da probate. Onda sam na fakultetu, pošto sam završio turizam. Pored engleskog jezika koji je bio glavni strani jezik, uzeo nemački kao izborni predmet i nemački sam učio četiri godine. Da bi, kako sam ovde počeo da radim, da stvaram nešto, i kako su društvo ne odlazilo jedan po jedan gore, onda sam ja počeo da odlučim, pa šta sad ono mogu bi ja da odem, mislim, imam volju, imam želju, ali znam jezik. Da, i onda sam, eto, negdje tokom 2016. čini mi se, sam doneo odluku da ću da odem. I pošto imam srbijanske papire, onda sam ušao u tu proceduru pronalaska posla. Moje zvanje, tačno taj moj beruf, ne odgovara praktično za dobijanje vize, jer nisam na plavoj listi. Znači, plavoj listi je prosto imaju turizmologe tamo i, mislim, ne vredi induzni, ultravioletni stručnici, građevinci, medicinske sestre, doktori, tako dalje. Ta zanimanja prolazi gore ovako. Moje ne prolazi, ali sam sa mojom devojkom, koju sam danas dao u vezi, koja je završila medicinski fakultet, uspio sam da preko nje pronađem poslodavca. Tačnije, ja sam pronašao poslodavca, ali na osnovu njenog zvanja taj poslodavac je prihvatio da ja dođem da radim za njega, jer njemu je trebalo njena struka, a ja bi bio u sektoru nabavke za tu firmu. I tako sam ja ušao u proceduru dobijanja radne dozvole. Ta procedura je trajala, pa iskreno da vam kažem, godinu i po dana. Znači, mi smo neke prve razgovore s tim gospodinom obavili. Sjećam, bio je januar 2017. godine u Bijeljini, pošto je čovjek iz Bijeljine. Odakle sam i ja, poreklom. Tada smo i potpisali ugovor. Tačnije, tada smo krenuli sa pričom da bi ja u aprilu spakao u sebi devojku i sjelo moj auto i pravac u Garmisch-Partenkirchen. I tamo smo potpisali ugovor. S tim ugovorima smo se vratili u Srbiju i krenula je ta procedura dobijanja papira. Ne znam kako je sada. To je tada bilo izuzetno napeto i dugotrajno. Ja sam, znači, u aprilu pokrenuo proceduru, vizu sam dobio u martu 2018. godine. Ali međuvremeno on ima neke poteškoće sa firmom i nije mogu da me primi, iako sam ja dobio tu vizu. Tačnije, ja sam otišao gore kod njega prvo da ispoštujem proceduru i sve, međutim, nismo mogli dalje da nastavimo jer firma je već bila velikim problemima. I onda sam se preselio za Ulm. Preko drugara sam otišao tamo, jer imao sam tamo prijatelje koji žive i koji rade da nam zna, hvala Bogu. I počeo sam raditi u restoranu, međutim, sa to moju radnu vizu, ja sam morao dobiti drugu radnu vizu. To mi nismo se dogovorili, prosto razlog je čovjek je suvlasnik tog restorana, a druga strana nije htjela da ostane. Čovjek koji me prima inče suvlasnika, druga strana je bila protiv toga da se prima neko iz Srbije, iz prostog razloga što mora da pravi vizu, to ih košta dodatno, bez obzira na to što sam ja radio, to što sam radio. I onda sam ja, eto, proveo jedno dva meseca, dva i po meseca sam proveo tražeći drugi posao, bilo neki ponud, našao sam tamo neke poslove, znači sam počinio da radim, prošao sam neke probe, na 95% slučajeva su me odbili jer moraju da se pravi viza
jer eto, prosto me zadovoljava neku njihovu viziju, nemam pojma šta i znate kako kad provodite tako puno vremena između četiri zida, učite taj jezik i nemate neku predstavu šta će da se desi, a onda mi počne neka sumnja u vas. Sad, meni ljudi koji znaju, znaju me kao osobu koja gura napred, koja je vedra, iskrena, znaju me kao kvalitetnu osobu. I, mislim, Branka i vi me znate tolike godine, ime se televizije i kolege smo tolike godine. Ja kad sam odlazio odavde, svi su me lupili pod manjom, a ti ćeš se snaći, ti si rođen za to, ti ovo, ti ono, ti imaš priču, ti pričaš jezike, ti ovo, ti ono. Znate, kad dođete situaciju, počnete sumnjati u sebe, onak, šta ja radim? 30 godina, sedim tu, četiri zida, izađem napolje, kupim kajzerice, stvaručak, salamu, to je to, vrati se nazad, uveč odiš na trčanje, onda basket i to je to. A kakva su bila neka očekivanja, ono? Očekivanja su bila... Kamioni, milioni. Nisam ja materijalista. Ja sam... ja i kad sam odlazio odavde, ja sam rekao mojima 5 godina. 5 godina da nešto uštedim i kad se vratim, da se vratim i te pare da uložim neki privatni biznis. Jer ne, znate kako, ja sam jako vezan za ovu zemlju i za Republiku Srpsku dole. Sve mi je ovde. I društvo, i roditelji, i sestra, i posao, i kolege, rodbina, ja gde rodbina ovde, ja rodbine tamo. I devojka mi tad bila ovde, ona se među vremena presela za Nemačku jer je dobila fantastičnu ponudu, mislim, ko ne bi otišao, zahvaljujući njenom medicinskom fakultetu. Mislim... Da li je to bio presudni moment da odlučiš da se vratiš? Pa kad sam počeo da sumnjam u sebi, kad mi se nekako otvorilo tamo da vidim, kad sam vidio kako oni u stvari žive, kako sve funkcioniše, koliko je tu prepreka, koliko ja sad moram opet iz početka da dajem sebe, a opet nemam nikakvu sigurnost, znači da sam ja imao neku sigurnost, pa da kažem, ajde imam, makar imam taj posao, imam 1200, 300, 400, 500 evra, pa ajde malo po malo, osnalažili sam, i ovdje radim 2-3 posla, pa skrckam pare bez problema, skrcko bi ja i tamo, ali jednostavno, od te sumnje koje je krenulo meni, pa preko nekog utvaranja mojih očiju na taj sistem tamo, na taj način života na koji ja nisam navikao, ja sam navikao da se krećem, da radim, da... Jednostavno, nekako, počinu sam da sumim u tu svoju odluku. I onda poziv je stigao iz Subotice od jednog mog prijatelja, koji je saznao stvari šta se dešava, preko mojih roditelja jer su mu kućni prijatelji i onda mi on rekao da ako hoću da ga poslušam, da ne okolišam, da se vratim na poslove koje sam ranije obavljao, da opet krenem od početka, a da će mi među vremenu nešto da se i otvori. I onda sam ja razmišljao sam o tome onako već nezadovoljan, nesiguran u sve. Iako sam našao tamo posao, jedan isto na Zavorju, našao sam posao u jednoj fabrici koja se bavi proizvodnjom konca za Boss, za Lacoste, za Tako, one brendove, što, ja mislim, Tako je sad u Subotici i tako dalje. Bio sam na probi, zadovoljio sam i sa znanjem jezika i sa zalaganjem i sve ostalo i trebao sam potpišem ugovor, ali plata je bila, ako se dobro sećam, za te uslove 1280 evra prva 3 meseca, onda bi mi povećali za 100 evra. I napravili mi radnu vizu. I sad znate, kad vam to kaže Nemac, mislim, nekako kroz poslove produkcije kojima se danas dan bavim, medije, savjetovanje i tako dalje, ja sam ovdje mogu da zaradim nešto što bi bilo približno tome, a opet mi tu auto, kuća i sve ostalo. Nije mi trebalo puno da kažem, ok, bio si, video si, to nije za tebe, ajde sad kući, vrati se na staro, budi pametni, budi strpljivi, veruj u sebe i idemo dalje. I tako sam ga radio. Krenulo početkom augusta 2018. sam se vratio, kako sam preko BlaBlaCara,
kako sam izašao iz auta, došao kući, odspao, taj dan sam počeo raditi odmah. I sjeća se kao juče, bio je 25. avgust te godine. Ostali su mi neke stvari gore i možda sam, pošto sam bio gore prijavljen u Rathausu, morao sam da se odjavim, znate. I pošto ovdje već posla bilo, znam da sam morao iz 27. godine za Hrvatsku da radim neki film u turizmu, čiji bukvalno je bilo da odem i da se vratim. Ja sam uspeo da odim autobusom, da stignem u 1 sat u Ulm, da uhvatim prevoz do tog mestašteta, da mi je, to je 25 km južna Bruma, da obavim sve to i da uhvatim autobus u 4 sata za autobus nazad, za Suboticu nazad, u Ulm. U 3 sata ja sam uspio da spakujem preostale stvari, da odjavim sebe, da ostavim ključe od stana, da uhvatim drugi autobus i voz za Ulm i u 4 sata, tačno, autobus samo dolazi po vas, Bofingen, ako se ne vrame, pored Ulma, i pravac Srbija, 26. ujutru sam bio ovdje, 27. sam bio u mom autu i pravac Slavonski Brod. Da radi film. Eto! Finansijski moment je obično ono što je kod mnogih presudno. Svi krenu na zapad, u inostranstvo, sa nekim velikim očekivanjima da će to biti neke enormne plate, da su troškovi života niži. Šta je stvarno istina? Kakva je finansijska situacija iz tvog iskustva, znači tamo gde si ti bio, u poređenju sa domaćim prilikama? Dobro, ja sam bio na granici Bayern i Baden-Württemberg, dve najče pokrajine u Saveznoj Republici Nemačkoj, gde je industrijski najrazvijeniji, pored ruske oblasti. Sad sam nedavno bio u Austriji, recimo, ali dobro, to sam bio za jednu našu firmu, mislim za bratovu firmu, da, ali to je druga neka priča, to je bilo jedno mesec, i po dva dana samo da odredim neki posao i da se vratim. Ali opet mogu da usporedim te dve zemlje sa nama. A ista je priča kao ovde, mislim, budimo realni, tamo sa dve plate, živite kao lordovi, sa jednom platom, jedno ako ste neki inženjer, IT stručnjak ili nešto, pa da imate platu 4-5 hiljada eura, okej. S jednom platom je to već onako dosta teško, jer same nekretnine nisu jeftine, hrane slično kao kod nas, možda čak jeftinije, gorivo jeftinije, naravno, piće slično kao kod nas, možda čak jeftinije, ali kako hoćete malo usluznije, ne znam, da izađete, da ono, e, to već košta. Stvari su jeftinije, mislim, realno, daleko veće ponude, daleko veće broj marketa, mislim, to je toliko jednostavno. Već ako hoćete automobil, to možete li da skupite pare. Lakše nego ovde, ja se slažem u potpunosti. Imate opet neku sigurnost, imate drugačiji sistem i uređenje, znate. Ali Srbija ima nešto što ne vidim. A to je stil života. Mislim, ko je naviko da živi ovde ovako, da radi sve svašta, se bavi svim i svačim, da uveč ode negde u noćni život ili ne znam, s drugarima na svirku ili pivo ili vikendu negdje putujete onako, mislim, tu negdje lokalu recimo, i sad Beograd, pa dole južnije, tako nešto. Tamo toga nema? Ima. Ima, ljudi putuju tamo vikendima, ne mogu da kažem. Idu na Bodenze, idu u Alpe, idu svugde, bukljone kampe, kolice, ali ne, kako sad žive naši, ja to ne mogu da kažem, jer nisam, tamo sam bio sa našim, ali bio sam sa našim ljudima koji imaju fakultete završene, koji su u toj struci, pa njima je okej. Okej, mislim, lepo žive, ne planiraju da se vrate, to je super. Ali sam nailazio na primere ljudi koji, evo sad konkretno neki dan u Klagenfurtu, sam pričao s čovjekom koji je 25 godina u Klagenfurtu, koji me zagrli ono, i rekao je, joj, Jarane, šta bi ja da se vrati moj srebrnik? Čovjek je samac. Znači, dozlogradljivo. Nemoguće je uporediti. Nemoguće je uporediti, ali sve kako sam se vratio, nekako iskustveni sve i kako sam počeo da radim moje poslove opet i meni je ovde sad okej. Meni je stvarno okej i sad ne planiram da idem, ja kažem, ta veza mi je sad na daljinu i imam tu mogućnost opet da odem i uhvatim sebe kako razmišljam o tome, ali dok je ovako kako jeste, ja stvarno ne bi išao. A u ove dve godine
barem u ovom slučaju, se pomeralo malo po malo pozitivno i tek će se pomerati pozitivno, tako je okej, tu sam, gde sam. Idemo dalje. Da li možemo da poredimo, recimo, društvene i, odnosno, kakve su društvene neke razlike, konkretno druženja, recimo, i ovaj, kulturološke razlike ovde i, tamo gde si ti bio? Pa, pazite, ovde nekako meni daleko opuštenije i stil života i način života i to druženje. Daleko je opuštenije, daleko je, kažem, otvorenije. Ljudi su ovde jako srčani, otvoreni. I opet ta naša krv koja je dosta topla, dosta vrela, se razlikuje od germanske koja je dosta hladnija od naše i nisam se tamo osjećao kao osoba koja je sad na nekoj margini društva. Ja sam se trudio da pričam taj jezik i jako je gore važno da pričate jezik. Ne pričam ja perfektno, ne pričam ja ni na nekom sebi nivou, ja to pričam na nekom A2 nivou, recimo, od nagilje na B1. Ali, kako da kažem, mi smo navikli na neku otvorenost, na neku srčanost, na neku toplinu. A to je gore, u mom slučaju, ono što sam ja mojim očima video, da li ja grešim, možda grešim, možda će neko kako da pogleda ovo reći, ovaj lupo ko Maksim po diviziji, ali ja vam kažem moj slučaj. I ne znam, mislim da evo, najjednostavniji primjer, gore kada smo bili sa Nemcima i evo sad jednom kad sam bio, živio sam kod jednog Austrijanca tamo u ovoj Klagenfurtu, evo sad kad smo kretali nazad za Srbiju, kompletna ta ekipa koju sam ja vodio gore i svi kad smo se popakovali u transportno vozilo i krenuli nazad za Srbiju, čovjek je stvarno počeo da plače i izgovorio jednu rečenicu, kaže, kod mene žive Slovenci, ali vi ste 100 puta luđi, ovo u životu nisam doživio. Čovjek se oduševio našim načinom života i mi smo svako slobodno vreme provodili na terasi i roštiljali, družili se, puštali muziku, zezali se, smijali se, njega smo uvukli u priču. Onda čovjek na to nije naviku, njegov život dok mi nismo došli, bilo ono dva štapa da ide, pošto su Alpi iznad gore na Klagenfurt, iznad Klagenfurta, dva štapa i on piči ovim kozim stazicama, šeta, pušta zmajeve, nema pojma šta, znači ono, svakodnevnica u kojoj bi ja verovatno uzu čekić i lupio bosanskom glavom. Tako je bila njegova svakodnevnica, nije bilo druženja. A to ga ima i tamo, znam XY primjera, gde su naši ljudi ušli neke kuće, opomenuli su načine života. Prosto je to bilo zatvoreno društvo, jednostavno neka učmalost, neka svakodnevnica koja je dosadna siva. I ti kako upadete tip koji, kao što smo mi, mislim, ja kažem iskreno, ljudi gore i odavde kad dođu, to je eksploziv. To je eksploziv, znači mi imamo neki personalite, neku vrelu krv, nešto što nas čini jedinstveno. Naše čovjeka vi možete prepoznati. U centru Mihina dođete, možete prepoznati našeg čovjeka i našu ženu. Ne samo po lepoti, po držanju, po nekom stavu. Vi možete da vidite da je to čovjek s Balkana. Ne kažem da je Srbin, Hrvat, Musliman, sve jedno. Ali vidite da je čovjek s Balkana. Tačno primetite u masi. Ja sam obišao pola Evrope. Sa svoji 32-3 godine. Gde god sam bio, u kom god gradu sam bio, naišao sam nekog našeg čovjeka koji odudara od drugih. I to je ono što nas krasi da li svojih prostora. Mi tačno odudaramo od drugih, oplemenjujemo tamo, ali mislim da nismo dovoljno, da nas ne cene dovoljno. Iz prostog razloga je to što mi možemo da im pružimo, ta naša snaživost, naša snaga, to redko ko može. Mislim, gore su i Rusi, i Ukrajinci, i ne znam, i Afrikanci, i Azijati, i bliskoistočni narod odudara. Šta je to što mlade posebno privlači inostranstvu, bilo kojoj zemlji uređenog, razvijenog zapada? Da li je to finansijski moment pretežno, da li je to neki čisto avanturizam dok si mlad,
mlad, lud, pa imaš petlju da probaš sve, ili možda uređeno društvo? Pa sva tri faktora koje ste naveli. Pre svega svi idu zbog finansija. Jer, mislim, budimo realni, ne mogu da zarade toliko od... Mogu, ako su, ne znam, evo sad, pošto se bavimo i video medijima i produkcijom i krećemo se u tom društvu, znamo da su ovde neke plate skočile za određene zanimanja, da sada praktično imamo ljudi koji rade za preko 1000 evra i u našem gradu, mislim, budimo realni, ali ja ne kažem, imamo ljudi koji rade za 15.000, to je tragedija ovoga društva, ali imamo ljudi koji rade za 150-200.000, a nisu neki, ne znam, nisu toliko izloženi medijima, nisu političari, nisu ne znam šta, nego su... IT sektor. IT sektor, menadžer, neku jaku kompaniji, mašinski inženjer, ima stvarno zanimanje ovde koji su ekstra plaćeni, pa budimo realni 150-200.000 za Suboticu, za Vojvodinu, za Srbiju. Ajme Bože, daj svakome, svi bi ovde živali kao lordovi. I sad, opet se vraćam na onaj moment. Naši mladi idu gore upravo zbog toga, gore će dobiti 2000, 1500, 2000, pa povesti devojku, ili devojka će povesti dečko, da, ili su već u braku pa idu gore, pa nije 2000, 1500, po 1000, 1500, recimo, to je 3000, stanom troškovi, ovo ono, 1800 evra mesečno, ovde na to njima ostaje 1200 čisto, stavi sa strane, puta 12 meseci, eto kinte. Eto vam pare da ljudi uzmete učešće za učešće za stan malo jače u Subotici, od 80 do 100 kvadrata. Ima to svoje logike. Neki odlaze zbog avanturizma, zarade pare i recimo odu na 2-3 meseca proputuju, idu na egzotična mestašca, idu, putuju u planinari, ne znam, sunčuju se na plažama egzotičnim. Imaju to svoje. Ima i onaj treći faktor, jeste da su razočarani ovde našim sistemom i našim društvom. Nisu imali ništa ovde, otišli su gore, uspeli su, prezadovoljni su, ostali su, Nemačka mi pružila, ogrela ih i to sunce, naše nije. Poštujem i to je okej. Okay. Svako od nas kroji svoju sudbinu, svako od nas praktično ima svoje mesto pod ovim nebom. Da li je to u Srbiji, u Nemačkoj, svejedno, a ako ste vi srećni u Nemačkoj, vi ste srećni, ostaće se tamo ceo život. Ako ste vi srećni u Srbiji, ostaće te ovde ceo život. Ja sam kroz sve ovo naučio da trebaš uvek raditi na sebi. I kad dostigneš neki limit, i ako si nezadovoljan, uradi promenu. Makar ta promena bila na gori. Ja sam, pa vi znate, ja sam dostigao limit u one branši koje sam bio prednjeg što sam otišao u Nemačku. Ja smatram da sam dostigao taj limit i mnogi su mi rekli to u oči, ti si prerastao to što si radio. Ja sam napravio break, tako reći, otišao, vratio se, krenuo iz početka. Da li se kajem? Ne. Da li žalim za nečim? Ne. Da li bi ponovo isto radio? Da. A da li bi sad otišao iz ove kože, u ovom trenutku? Ne. Kada govorimo o poslovnim prilikama, šansama koje se ukazuju ili koje društvo nudi, da li možemo da napravimo neku paralelu? Šta znači poslovno u karijeri uspeti na zapadu, uspeti kod nas? Šta je u stvari lakše? Gde je u stvari lakše? Da li je to... Iskreno, po meni je lakše na zapadu, prosto razlogu što se tamo daleko više vremena nečije radi, nečije znanje i imate manje prepreka i manje kamenja koje zapinjete. I to je sve urađeno vrlo pametno, prosto razlogu što oni na taj način uspevaju da zadrže upravo te ljudi koji privuku i što im daju mogućnost da sebe ostvare maksimalno, a kad vi već sebe ostvarite maksimalno, onda vam i one materijalne stvari kojima ste maštali su ono da kod ruke i zašto da ne, zašto ne bi sebi neko priguštio lepu kuću 300-400 hiljada eura sa ovu staklu i ne znam, automobil 50-60 hiljada eura, zašto da ne ako kad ste već uspeli i to je super. Kod nas po meni imate jako puno prepreka koje morate da pređete i morate da budete daleko namazani nego što mislite da jeste, ali opet nekako je draž veća po meni kad ovde uspete, s obzirom šta smo sve preživjeli i šta smo sve ostavili za sebe i nekako ovde
Ja mislim, imam taj osjećaj da mi je lepše mi ovde zaraditi jednu lepu svotu novca nego gore, iz prostog razloga što onda znam da ću to dostavim opet u ovoj zemlji, platit ću taj neki porez, to će biti negde uloženo, makar znam zašto radim, ajde da tako kažem, znam zašto da radim, znam da će otići taj novac, od tog novca će se asfaltirati neka ulica, ne znam, obnoviti neko obdanište kao što se zadnje vreme to sve radi. I ima nekog smisla, konačno ovde ima nekog smisla raditi za nešto. E, to je osnova razlika zašto se, i to je osnova bila zašto sam se ja vratio. A ne samo ja sam imao prilike da pričam i sa nekim ljudima, mlađim i od mene i starijim od mene, koji su se isto vratili. I čuo sam po Subotici x, y slučajeva da su se vraćali iz Engleske, Nemačke, iz Austrije, da su počeli da rade ovde na određenim poslovima, da su dobili lepe plate i da žive ovde, da su ostali. Ne kažu da su bili gore nezadovoljni, bili su oni gore zadovoljni. Ali, verujte mi, da sad ispitamo celu dijasporu, a ima nas u dijasporu, nas ima 7,3-4,5 miliona u Srbiji, u dijasporu nas ima 8-9 miliona. Ajde da pitamo 9 miliona ljudi u dijaspori, da li bi se sutra vratilo? Pa 97% bi reklo super da se vratilo. Bez ezanja, sunce tuđeg neba ne grije kao naše, što bi rekao Dučić. E sad, pomenuo si da ima niz prepreka koje sputavaju čoveka u nekom napredovanju ovde, koje verovatno i utiču da ga na neki način demorališu da krene u neko osamostaljivanje. Ali činjenica je da ima dosta, možda malih, a ima i većih, porodičnih firmi koje opstaju. Činjenica je da deficitarne zanatske profesije su na neki način jedan ogroman zanemaren potencijal, tako da kažem. Šta bi na tom planu trebalo raditi? Pa definitivno, po meni, mislim, možda će sad malo zvuči politički. Mislim, posle toliko godina provedenih kraj političara, vreme ja da zvučim politički. Mislim da je država trebala malo više da usmeri ljude u određene prekvalifikacije, da se upravo to radi prekvalifikacije. Pa ako ste već završili, mi imamo jako puno ekonomista diplomiranih i završenih srednjih škola. Jako puno ekonomista. I sad ti ljudi, ko zna gde rade, neki rade na buljaku, neki rade na proizvodnim trakama, u industrijskoj zoni, neki rade, ne znam, jako je bitna ta prekvalifikacija. Pa budimo realni, ovde za varivače, ja sam par puta radio te travagom, koji radio sam ovde, znam isto ovde, kod Grge, u Aleksandru, ovde kod nas, za varivače ljudi imaju preko 100.000. Jeste opasan posao, jeste naporno, ima to sve svoje. Radio sam intervju, recimo, početkom ove godine sa čovekom, on ima sad 40 nešto godina, on je zavarivač u Tatra Vagonke, iz njega tvrde da ima najboljih. On je radio prekvalifikacije 2002. godine, zaljubio se ovaj posao, čovjek danas ima, neću da pričam o plati, ni meni nisu htjeli da kažu, ali ima fantastičnu platu, ne možete zamisliti koju platu čovjek ima za Suboticu. Radio prekvalifikaciju. E, upravo to, ajmo da vidimo šta su na deficitarna zanimanja, a ima ih, a ta deficitarna zanimanja su danas plaćena. Hteli mi to da priznamo, ne, plaćeno je. Znači, ne može mi niko uveriti da danas jedan zidar, jedan tesar, tesari pogotovo, ja ne znam, zavarivači, građevinski radnici, svi oni imaju posla i budućnosti, pa mislim, vi kao pogledajte, sad u ovom trenutku dok ja pričam, Subota se gradi 30. zgrada. A kaj je to bilo? Toliko, opet će zvučiti politički, toliko projekata se realizuje, značajni za grad. Za državu. Znači, neki sektori se razvijaju. Evo ja čitam juče, 70.000 ljudi radi u IT sektoru, s prosečnom platom 120-130.000 dinara. Znači, opet, ima, vraćam se na to, postoji mogućnost da promenite život. Postoji mogućnost da promenite zanimanje. Postoji mogućnost da krenete od nečega. Nacionalna služba za zapošljavanje, daje, mislim, 300.000 dinara koliko daju za pokretanje sopstvenog biznisa, da se usmerite ka nečemu. Imate toliko kurseva, ima toliko toga. Najlakše reći, ja ne, ono, seo sam i predao sam se. Mislim, ako se to uradi, onda
šta si radi sa životom, šta si radi sa sobom, mislim, to je onda povratak u kameno doba, ajde se tako kažem, tako se izrazi, mislim, zvuče malo grubo, ali tako i jeste. Moramo raditi na sebi, moramo verovati u sebe i ima nade, ima nade. Mislim, ja putujem i po regionu i vidim šta se dešava i po regionu. Region kad bi usporedio sa zapadom, nebo i zemlja je razlika, ali kad bi usporedio recimo jednu Bugarsku sa Srbijom, ja sam prošao Bugarsku uzduž i popreko, znam bukvalno svako mesto znam u Bugarskoj, gde sam prolazio, ljudi moji. A, pomenuo si? Mislim, Dubaj za njih, to ste, Dubaj, recimo. A oni su Europska unija, mi smo Dubaj za njih. Pomenuo si politiku. Interesantno je da mladi su totalno nezainteresovani da se uključe u politički život. Jesu. Da bi bili u prilici da donose neke odluke koje su na neki način njima značajne, njima važne da kreiraju svet u kakvom žele da žive. Šta bi tu trebalo uraditi? Ko je tu kriv? Uf, jako dobro pitanje. Igru slučaja, ja imam jako puno problema oko toga. Mislim, evo mi se sedimo, radimo intervju, sedimo u mesnoj zajednici Aleksandrovo i ja sam ovde predsednik saveta. U Aleksandrovu, recimo, postoje jedna grupacija mladih momaka koju ću strašno da pohvalim, basketica Aleksandrova i momci stvarno rade. Nisu politički angažovani, oni su društveno angažovani, postoji teren na bratstvu, košarkaški, da se omladi da okupi, oni to održavaju, čiste, milina vidjeti. Sad, recimo, sad ću opet uzmem tebi momke kao primjer, da ih uvučem u politiku, da ih neko sad uvlače u politiku, mislim da to ne bi naišlo na odobrenje iz prostog razloga, što su mladi umorni od politike. Ajde pogledamo nazad, a neću da kažem 30 godina, to treba analizirati, a to treba analizirati još odobrenovice, ali bukvalno, budimo realni. Mi, mladi, možemo da se pitamo za mnoge stvari. I možemo mnoge stvari da ukažemo. Ali, postoji nešto da se zove politička volja gore, da li će oni to da prihvati i da sprovedu delo. Zemlja se dalje razvija, na sve strane se krpe rupe, mislim, ja sam u sistemu, pa to vidim kako funkcioniše, jako puno rupa treba zakrpiti, figurativno rečeno rupa, i sad treba imati strpljenja za to da dođemo na taj nivo da možemo sad lupom svi u glas da izađemo na ulici, mi mladi, da zahtevamo još više terena, još više, ne znam, zelenih površina, još više koševa, još više skate parkova, još više, ne znam, ovoga, još više onoga, a realno dosta često se desi da udarate u jednu rupu svaki dan jer prosto nema nam sredstava ta ista da se zakrpi. I zato kažem sledeću rečenicu, treba će mnogo vode Dunavom da protekne dok se glas mladih konačno ne uzme ozbiljnije u razmatranje i dok ne bude neke veće političke volje da se realizuju neke te ideje. Ali pre svega da se oni zainteresuju. Teško će se zainteresovati, verujte mi, jer politika je jedan veliki realiti danas postao. Mislim, ja kažem ovo iskreno od srca. Da li je to ono što odbija mlade ljude? Pa sigurno da odbija. Mislim, sigurno da odbija. Vi kad vidite te performanse po društvenim mrežama političke ispade određenih političara, poslednje vreme iz nekog razloga su to opozicioni političari koji imaju raznorazne ispade. Pa znam, oni kaže koji ga je dojuče, svidelo mu se nešto u nastupu prethodnom, nekom normalnom, i onda ovaj napravi neki ispad, pa kao, da, kome onda ja da verujem, njega sam imao poverenja, on nakon 7 dana uzme i opovrgne sve ono što je radio i što je lepo pričao pre 7 dana, recimo. Jednostavno, ne znam, ima mladi koji sad, na primjer, veruju u ovu ideju koja je aktualna sada, u ovu vlast koja je aktualna sada, ima jako puno mladih, postoji ovde na nivou grada jedna grupa mladih koji uspešno sprovode neke svoje projekte, tako reći. Evo, danas sam pročitao Vesna Subotica, komu mural je osvano, recimo, na zgrade otvorenog univerziteta, posvećeno Rajhlu, Komoru i Jakovu.
svaka čast. Filipa zna lično, dečko koji je to aktivirao, Fić je fantastičan momak i uvek ima neke sveže dobre ideje. Znači, ima načine, ima mogućnost, nije to političko ili nije urađeno, da se razumemo. E, to je ono što je, to je urađeno upravo zahvaljujući glasu mladih, uspeli su nešto da izdejstvuju i imali su zdravu ideju. Recimo, takve neke stvari mladi mogu da urade. Bratstvo, to je izdejstvovano isto. Ovi momci su uspeli da izdejstvuju teren tako što su bili zdušni, tako što su verovali u taj projekat i uspeli su na kraju to da izgore. Naravno, uz pomoć određenih struktura vlasti u ovom gradu koji su na kraju rekli, ok, mi vidimo da vi momci imate ideju, ajde da vam uradimo to, ajde da vam pomognemo, naravno. To je dobra stvar. Ali oni su bili uporni u tome, nisu članovi nijedne partije, ali oni su bili uporni u tome. Ovaj dečko sa svojom ekipom je uspio da uradi taj mural, bit će ih još, hvala Bogu. Znači, ima nekih sitnih tih stvari koje mogu da se realizuju, ali pitanje je samo koliko mladih hoće da radi i da se ujedine. Mislim, vreme radi za njih, neka radi se dobro. Svaka mesna zajednica, svaki kvart u ovom gradu, prigradska mesna zajednica, svugde može nešto da se realizuje, samo je potrebna volja mladih i potrebno je da se skupe i da budu istrajni u tome. Nije istina da ne može, može, ali mislim da moraju malo više se uključiti. Koji bi bio tvoj savjet mladim ljudima kad dođu na onu klackalicu? Ostati ili otići? Šta je najprimarnije čime trebaju da se rukovode kod donošenja definitivne odluke? A da se ne bi pokajali? Pa najbolje mi je da vide šta hoće u životu. I da li su čvrsto rešili. Da baš to žele. I da li je to put koji hoće generalno da idu, a da se ne osvrnu iza sebe. Ja to nisam uradio, ja sam se osvrnuo iza sebe, ja sam se vratio i opet kažem neka im se. Jer vi kad odete u stranu zemlju, vi morate praktično da stisnete zube, da se, ne da se odreknete sebe, nego jednostavno da onaj život koji ste imali do ulaska u avion, autobus, automobil, voz, ostavite za sebe, a kada uđete i krenete ka severu, da zaboravite na to sve. Znači, prvo rešite, raščistite sa sobom šta hoćete, donesete odluku koju ćete biti sigurni. Dobro, sve razmotrite, sve opcije, raspitajte se oko svega, gore ima jako puno iznenađenja i prijatnih i neprijatnih. Čuvajte stvari, nadam se i opljačkali. Tako da, ali uvek dobro razmislite. Kako izgleda jedna takva situacija u inostranstvu gde malo ljudi poznaješ, poznaješ u stvari neki uzak krug možda? Jako loše. Jako loše. Jako loše, ali opet treba da znate jezik i da budete spremni da nastavite dalje, sutradno da ostanete i idete dalje. Ali odmah reagujte, odmah nađete neki telefon, javite da vam otkaže i račun, da vam otkaže i karticu jednu i drugu i sve što imate, reagujte što pre da vam neko ne podigne pare i pošto meni su sve, ja sam odnosno bez igdiča, osim stvari, kofe mi ostaje jedino u sobi srećan. I obratite se odmah konzulatu, zovite konzulat odmah i pasovan vam je 42 evra i morate se slikati i samo s pasovanom se možete vratiti kući, vaditi nove pasoše, nove dokumente, tako da eto, pazite. Mnogo toga sam već i prošao, tako da znam, ali generalno jako loš, jako je ružan osjećaj, znate kad prvi put u životu nosite se totalno nemoćni. Tu je jako bitno da znate jezik i da se snađete. Da se snađete u mestu gde jeste, gde je izvršen taj zločin na vama, mislim, da ste možda da zločin, ta pljačka, to krivično delo, pljačka jeste krivično delo. Morate poznavati to mesto, da znate gde ćete odati, gde da se javite, koji je policijski stanic i sve to, i da znate da objasnite šta se desilo, kako bi mogli da pokrenete dalje procedure, ali nikad ne odustajte. To je pojento. I sada nakon tog, da kažemo je to, bogatog životnog iskustva za relativno mali broj godina. A nije baš nešto bogato, možete biti bogati u jednom vremenu. To je jedno solidno životno iskustvo. Ali gde vidiš sebe za jedno 10 godina, recimo? Gde vidim sebe za 10 godina? Pa vidim ovdje u Subotici sa decom, sa ženom, sa roditeljima, sa prijateljima, sa sudcem koji nakon za 10 godina će biti verovatno još lepše mjesto za život. Piješ kafu na obali jezera,
šetaš se centrum možda grada. Možda se i kupaš. Da će Bog. Da će Bog. Mislim, već sam u prvom drugom sektoru možete se kupati, ako je namenjeno više za ribarstvo. Znači, za pecaroš. Pa vidi sebe ovde, u ovoj zemlji. Vidi. Mislim, bez lažne skromnosti, ova zemlja počela da liči na neku zemlju. Nešto se dešava. Pa evo, neki dan sam konkretno bio u Ariju poslu. Na sve strane rade pute. Koliko puta sam išao u zapadnu Srbiju ranije, ne sam, ne znam koliko puta. Bukvalno, kad se setim, znao sam svaku rupu od Čačka do Užica, majke. Znam, svaki pravac sam znao, znam gde je radar stoji, gde je... Sve živo. Koliko puta sam prošao tu do mojim autom. Sam neki dan kad sam išao, sve se radio. S desne strane brda prave autoput. Znači, dešava se nešto. Da je to on Srbija, verovatno da bi sad sedeo sa ovom ovde. Iskreno. Ali bi bio siromašniji. Ali da nije u restoranu ili ne znam. Ali bi bio siromašniji za jedno vredno životno iskustvo. Pa bio bi siromašniji sigurno. Da li bi bio srećniji čisto sumno? Mislim da bi onda ovaj, na ono šabanu ovu pesmu Kako si majko, kako si oče razbio flašek. Tako da, eto. Razmislite dobro, nešto donesete sve odluke i opet, upamtite Dučića, čitajte Dučića. Imam nešto tim stihovima. Najlepše ti hvala.